Ako niste znali, slamarica je vekovima služila kao podloga za spavanje. Pomalo podsjeća na dušek, ali je za razliku od njega ispunjena slamom. Pravila se od grubog tkanog platna, pravljenog od konoplje. Veličina po dužini i širini bila malo veća nego danas klasičan krevet. Kroz otvore se gurala slama ili šuške kukuruza i tako se slamarica ispunjavala. Međutim, slamarica nije samo služila za spavanje, već je vrlo često to bio sef za čuvanje para. A ono što je još interesantnije je činjenica da se izgleda Srbi, ako uopšte uspeju da uštede nešto novca, i dalje u 21. veku odlučuju za čuvanje novca u slamarici, mada novijeg doba, dušeku. Pitali smo vas da li uspete uopšte da uštedite novac i gde ga čuvate? Da li uspete da uštedite na kraju meseca? Pa kao što malo pre vam rekao, to je relativno sve. Ko ima novca i veću zaradu, naravno, ne mora da štedi, ima sasvim dovoljno za sve, a narod koji živi od državnih plata, a da ne govorimo o penzijama, naravno, katastrofalno živi. Ni dinara. Još mi treba, iskreno da ti kažem. Vrlo često se na kraju meseca susrećem sa time da nemam novca, tačnije da ne mogu da izdržim finansijski sve. Pa znate šta vam kažem, nešto uštedim, ali nije mi to tema trenutno za razmišljanje, verujte mi. Kažem, dobije se nešto na povećanju penzije, međutim, mnogo se više umeđu vremenu popnu cene, tako da teško ostane. Narod je dosta podeljen, ima deo koji živi jako dobro, srednji stalež je prosto nestao i deo koji živi jedva kraj s krajem spaja. Da li mislite da većina naroda u Srbiji može da uštedi nešto na kraju meseca? Kad plati sve račune, plati sve što treba, da li im ostane nešto? Mislim da nekima ostane, a neki nemaju ni da izguraju mesec. Sad zavisi kako se ko snaša. Ne mogu ni račune da plate i sve, a kamoli da nešto uštede. Iz meseca u mesec se sklapaš, pozajmljuješ, vraćaš i samo u krug ideš. I to je to. Pa može da se preživi, ali uz dosta odricanja. A da se živi lepo? Pa od prosečne plate mislim da ne. Pa vidite, većina ne, manjina da. Na koji način uspeju, ne znam, mislim, ne ulazim u te detalje, ali većina ne. Da li čuvate novac kod kuće ili u banci? Šta preferirate? Kod kuće. Pa nije to neka velika suma, to je sića. Pre kod kuće nego u banci. Iskreno kući. Imam i ja problema sa bankom, tako da to su sve privatnici. Čim se tu nešto želiš da uzmeš od njih, vraćaš im 3 puta više. Pa naravno, ko ima puno novca da neće ga čuvati kod kuće, jer nije bezbedno. Tako da oni koji imaju puno novca čuvaju ga na računima, bankama, sefovima. A narod koji nema novca nema šta da čuva, jedva izađe na kraj u toku meseca. Štediše u Srbiji očigledno najviše veruju slamarici. Tako je bilo, tako je ostalo. Slamarica ili banka, dinar, dolar ili evro. Šta je najbolje od svega nabrojanog? Dušan Uzelac sa portala Kamatica, gost je jutra na RT. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Je li slamarica, takozvana slamarica, tako danas kažemo, i čuvanje novca bilo gde u kući, najpopularniji način štednje u Srba? To je teško proceniti. Jeste popularno i ja volim da kažem da je slamarica, srpska slamarica mitsko biće. To niko nikad nije video. Ne zna se kolika je, ali pretpostavlja se da je ogromna. Postoje neke procene da je oko 6 milijardi evra. Niko, kako bih rekao, ne postoji ni metodologija koja bi rekla ajde da napravimo onako od kuće do kuće da nam kažete. Anketu jednu. Pa mislim, nemoguće. A zamislite, sad dođete, koliko imate para? Upravo je zato mitsko biće. Znači, svi pretpostavljaju da je velika, ima dosta razloga zašto su takvi odgovori u anketi. Ovi prostori su imali dosta onako nekih finansijskih ožiljaka i iz bliže prošlosti, iz dalje prošlosti i to je okrenulo narodu da onako drži novac pored sebe. Da, mislim da ti tragovi još uvek postoje kod mnogih generacija. Kod mlađih se to prenese. Znaš kako je to bilo 90-ih i tako dalje, šta se dešava. Pa evo, koliko to samo oslikava kod nas situaciju, bilo šta da se desi u našem okruženju ili da se oseti neki problem, svi kažu ajte brzo, idite u banku da dignete novac sa računa. Zašto? Pa evo, sad će kriza situacija. Eto, koliko je to suštinski i dalje
Ima dosta toga, što kaže ono, ko se na mleko peče, taj ogorduva. Jeste. Doduše, bankarski sistem jeste stabilan, jeste kvalitetan, postavljen na zdravim osnovama i redovno, da kažem, servisiran u smislu tog stabilnosti i regulacije. Međutim, to je jedna strana priče. Druga strana priče je to poverenje koje se izgradilo na novo, ali upravo to, generacijski su se setili ljudi. Mi imamo i situacije, različite situacije. Neko se okoristio od propasti banaka, pa sećate se nekih rata koje su plaćane posle one hiperinflacije minimalno. Kupovali su se automobili za, mislim, rate su bile manje nego cena priznanice posle te hiperinflacije, a neko je otpatio sa propašću banaka jer je bila. Nije bilo sredine. Da, bila je i ta stara devizna štednja. Kome veruju Srbi danas? Kako štede? Veruju najviše, dosta veruju, mislim, bankama. U bankama je oko 16 milijardi evra depozita i postoji tu i jedan zanimljiv trend da se u kriznim vremenima povećava štednja. Upravo zato što građani razmišljaju racionalno i kažu više je to onako odricanje od neke potrošnje zarad neke sigurnosti. I zato ne kupuju možda neki novi televizor, novi automobil, nego to odlože za kasniji period. Jel se zna neki prosek koliko se u Srbiji uštedi na mesečnom, koliko je na godišnjem nivou? Statistika u tom smislu je potpuno pogrešna. Pogrešan jezik. Mislim, neko bi se naljutio kada bi rekao da je 100 evra, a on je u minusu 100 evra svaki mesec, neko bi rekao drugačije. Znači, finansije su one man game. Znači, to je igrica sa samim sobom. Uštedi se. Sad, zanimljivo je ta štednja. Vidite, kad su došle banke i kad su došli ti krediti, kad su došli, mislim, oni su već jedan niz godina tu, onda i ta štednja kao potreba iščezne. Jer zašto štediti ako možete podigniti kredit? I to je zamena, da kažem, koja je napravljena. Pa u tom smislu manje se sprovodi nego ranijih godina, ali opet štednja po meni je manifestacija, nije akcija. Znači, štedi se kada se kvalitetno upravlja finansijama, a ne kažete, idem danas da štedim. To je nemoguće i svako ko pokuša tako shvati da je to nemoguće. Ali sad kad ste napravili paralelu, maltene se ne štedi, zašto kada možemo da idemo da podignemo kredite? Sad kad stavimo te dve stvari, štednja i kredit na dva tasa jedne vage. S jedne strane treba nam više vremena za štednju, da prikupimo određenu sumu novca za kupovinu nečega, je li tako? Ovde opet dobijamo odmah instant, ali plaćamo mnogo više. I sada ide ono čuveno pitanje za vas stručnjake, inflacije, da li to jede novac, nestaje, pa dođete na isto ili? Pa skuplje je definitivno. Vi kamatom plaćate upravo vaše nestrpljenje. Jer ono što nećete uštediti za 2 godine dobijete od banke danas. Ali to košta. To košta. I sad je to, opet ponavljam, individualna odluka. Nije pogrešno podići kredit. Ali gledajte ovako, ako vi podignete keš kredit i došli ste u situaciju da ste u obavezi da podignete, da pritiskate samo, u problemu ste, podignete taj kredit i ne menjate vaše finansijske navike koje su vas dovele u situaciju da podignete kredit, vi ste beskonačni korisnik kredita do kraja života, zato što ćete ići iz kredita u kredit i to banke vrlo dobro znaju i vrlo dobro koriste. Ulazi se u jedan začaran krug. Jeste. I kredit je dobra finansijska prečica da dobijete danas ono što želite, ali vi zadužujete vašu budućnost za sadašnjost. I kada to shvatite, možete biti oprezniji da ne biste bili u tom začarnom krugu. Dobro se razmisli, da. Evo, pošto maltene, evo i vi ste rekli, mislim, ja se slažem, nezahvalno je reći koliko se štedi u Srbiji, jeste igra za jednog čoveka, ali možemo li da kažemo u kojim valutama se najviše štedi? Pa euro je dominantan. Euro je dominantan. Sad opet i za to postoje razlozi iz prošlosti poverenja u nacionalnu valutu. Međutim, i dinar iz godine u godinu sve više ima
da kažem, obim štednje, veći obim štednje u dinarima. Za dinarsku štednju je čak i u bankama oslobođeno je poreza na prihod od kapitala, dok za štednju u evrima vam to naplaćuju. Znači malo je stimulisana ta dinarska štednja i to je dobar pravac. Vidite, svaka valuta vredi onoliko koliko verujemo u nju. I ukoliko, da kažem, te sve transakcije razmišljamo u dinarima, on će više vrediti jer će biti više u opticaju. Sa druge strane, opet ponavljam, na neki duži rok ljudi ne veruju čak ni evru, nego kupuju zlato. Tako da je opet različiti ljudi, različito razmišljaju. Evo sada, kad pominjete tu kupovinu zlata, dakle, koliko uopšte kod nas u Srbiji su ljudi spremni da tu neku svoju ušteđevinu, možda im nije potrebna, pa neka stoji na računu, da je investiraju? Pa i jesu, spremni su, vidite. I u što se najviše investira? Dobro je pitanje. Opet nemamo jasnu statistiku, ali vidite, to je sve skala individualna i ja bih rekao čak i emotivna koliko čovjek ima možda straha ili hrabrosti. Ista je stvar, samo kako je... A možda znanja? Znanje je svima dostupno. Vidite, ne postoji nešto što ne može da se sazna. Samo je pitanje da li hoćemo to da se uputimo u to. A to se emotivno odlučuje. Ovako, imamo skalu. Neko ne veruje ni banci. Taj čuva u onoj slamarici što smo opisali malo čas. Ne veruje ni ženi. Ima svoj odvojeni račun, ona ima svoj. Znači, to su isto situacije. Ne mogu da kažem statistički koja je to, ali postoje. Neko ne veruje bankarskom sistemu, pa drži novac i zlato u sefu u banci. Ne na računu, nego u sefu. Neko veruje banci, drži u banci. I tako dalje. Ali hoću da vas pitam ovo, evo ovako. Suštinski, kada ja imam određenu količinu novca, ja hoću da investiram. I sad sve banke nude investicioni fondovi i raznorazne načine. Ja da sednem, vi kažete sve je dostupno, da pročitam i naučim o svemu tome, treba će mi mnogo vremena, složit ćete se. Koliko je vama trebalo vremena, vi se školujete za to, je li tako? Ja hoću da odem u banku kod savjetnika da mi on to ljudski objasni. Malo je savjetnika, uglavnom su to prodavci. To hoću da čujem, ba ja zato kažem. Pa jeste problem. I u investiranju ima univerzalno pravilo. Investira se ono što razumete i ono u šta verujete. Znači, to je racio i emocija i to je odluka otprilike za sve u životu. A mali broj ljudi, složit ćete se, u Srbiji razume te investicione fondove, akcije, kupovine, kako god već. Jeste. Nismo ni informisani, ni edukovani na tu temu. Sa druge strane, opet nepoverenje. Zato ja pričam iz tog ugla. Kada ne postoji poverenje u te neke sistemske stvari, onda se niko ni ne informiše na tu temu. Sad, da li ti fondovi kvalitetno rade edukaciju? Ne rade, očigledno, čim ne postoji, da kažem, neko šire znanje. One rade najčešće samo prodaju svojih usluga i svojih opcija. Ali eto, nekretnine su konačni odgovor, ja bih tako rekao. Što čini se da je najgore? U kom smislu? Pa šta, investirate u nekretninu? Imate višak novca i sada se kupuju nekretnine. Nekretnine su opcija koja je ovde najzastupljenija za građane koji imaju višak novca. Jeste, ali ja vas pitam koliko je to dobro. Pa svaka investicija ima, možete kupiti nekretninu precenjenu pa je loša, a možete kupiti nekretninu koja je na realnoj vrednosti pa će za par godina da poraste. Apsolutno, apsolutno. Tako da se ponovo vraćamo na ovo. Je ta kupovina zlata, evo vi ste pomenuli kupovinu zlata, pa postoje, ja sam barem videla mnoge reklame, kupujte investiciono zlato, ne znam da li su to manji komadi, poluge, ali niko ne kaže zašto. I to je berzanska roba. I šta onda? Jeste. Kod zlata treba da se razume da zlato je jedan pasivan oblik investicije. Ono ne može da proizvede novu vrednost. Znači, ako kupite 10 grama, nećete imati 11 nikada. Znači, vi jedino na što se kladite i ono u što verujete jeste da će buduća vrednost zlata biti veća. Kod nekretnina je slična stvar s tim što u nekretninama postoji ta komponenta da ono može da proizvodi vrednost i u posedu. Znači da vi izdajete nekretninu i tih
hipotetički paralelu napravim 10 grama zlata u nekretninama, može da proizvodi 11 gram za neki period, što znači da je to mini biznis koji proizvodi profit. Da, ili kao što rade pojedini ljudi, uzmu i kredit na tu neku drugu nekretninu, pa od izdavanja se te rate na neki to je način već onako lančani manevar. Same isplaćuju. Ali vidite na kraju kad prođemo kroz sve to, zašto se čuvaju pare u slamarici? Koliko znanja je neophodno uopšte da bi se nešto uradilo sa novcem. Međutim, ima li nekih statistike na to šta su u Srbiji, na šta najviše naši građani troše ušteđen novac? Da li se štedi za manje stvari, štedi se za, u smislu, automobile, letovanja, zimovanja, kupovinu nekih nameštaja, na primjer, ili aparata? Pa upravo iz ovoga što smo ispričali, ovako zaključak bi bio da su krediti za stan, odnosno to učešće za stan, najčešći razlog štenja. Jer taj stan je i ta nekretnina opet nešto što se finansijski gleda kao najveći zalogaj. Za sve ovo sitnije može da se podigne taj kredit, neko ga diže, neko ne. Za taj stan je nešto što svi imaju racionalno svesnu, da kažem, i odgovornost da posjeduju i da prenesu svojim, kako se zove, potomcima. I čak i stambeni kredit je investicioni kredit. Znači, investicioni je zato što ono što vi kupite sa tim kreditom će trajati duže od otplate kredita. Samim tim je to isplativa varijanta. Neverovatno mi je, evo sad kad već pominjate i pričamo sve vreme o stanovima, kupovini nekretnine, koliko ljudi se bori sa time, maltene ceo svoj život, radni vek provedu, a da ne skupe ni za to učešće koje je sada znatno niže do duše. Kad pogledamo samo situaciju u zemljama u Evropi, da niko od njih ne razmišlja o kupovini svoje nekretnine koje su jako skupe, nego jednostavno je potpuno normalno živeti u iznajmljenim stanovima, mada po potpuno drugačijim uslovima. Drugačiji sistemi i mi kulturološki nekako i volimo posed i posjedovanje i vlasništvo i jedan kroz jedan, to je ovde onako tradicionalno ukorenjeno. A sad vi meni recite kako ja mogu da investiram na kvadrat? Da investiram i da dobijem na kvadrat. Pa investiram na kvadrat. Šalim se malo, ali... Jasno, da. Je jedan model koji sam ja osmislio za upravo ovo iz čega smo sve, da kažem, krenuli, da se novac investira u nekretnine, ali da ne morate da to radite sa nekim većim količinama novca. A kako to izgleda? Ovo je biznis, evo, zamislite zgradu koja ima 2000 kvadrata, koja treba da se napravi. Ta zgrada treba se napraviti za 3 miliona evra. Ja sam napravio model kojim, da kažem, javno prezentujem projekat. Taj projekat, s tim projektom se poziva svako zainteresovan da finansira jedan kvadrat. Znači, dovoljno je 1 kvadrat da finansirate i kada skupimo 2000 ljudi, mi imamo dovoljno sredstava da sazidamo zgradu. I šta onda znači ja dobijem 1 kvadrat? Vi finansirate proizvodnju 1 kvadrata, mi smo odgovorni da taj kvadrat proizvedemo, da kupimo plac, organizujemo projektovanje, sazidamo zgradu, rasprodamo stanove i profit delimo pola-pola. Znači, računski, ako primjer radi kvadrat proizvodno košta 1.500 evra, a prodaje se za 2.500, vi na vaših 1.500 evra dobijate profit, to jest profit od 1.000 evra delimo pola-pola. Znači, na 1.500 dobijate nekih... Dakle, meni se vraća tih uloženih 1.500 i plus 500 od zarade koje se deli sa vama. Znači, vi u stvari učestvujete u biznisu proizvodnje nekretnina. Vi ste građevinski investitor na nivou 1 kvadrata. Razumem. Nešto slično se dešavalo, mada na neki drugačiji način. Znate, u komunističkim zemljama, to je na Kubi bilo prilično zastupljeno. Samo se tamo nisu davale pare. Znate? Nego se učestvovalo u izgradnji. Dakle, ja se prijavljujem, ali ja radim na gradilištu i ja izgrađujem. Ovo je crowdfunding, crowd investing, strani termini, ali grupno investiranje. I to se i dešavalo kod nas sa tim radnim akcijama. Ali ako ja dođem, Dušane, kod vas i kažem ja neću da investiram u 1 kvadrat. Ja hoću da investiram u 60 kvadrata i ja želim taj stan za sebe. Moguće je i to. Vidite, u nekim projektima gde postoji već definisane celine nekretnina, moguće kažete ja hoću stan broj 22,
cena u tom slučaju bi bila opet ista, znači na pola između proizvodne i prodajne cene. Jer vi, ako se ja dobro razumem, vi u samom, vi kad već imate i plac i dozvolu, jel tako, građevinsku, vi već treba da imate projekat zgrade za stanovima. Tako je, ali kažem, neki projekti počinjemo sa ulaganjem, a ja želim stan. Tako je. Neki projekti imaju tu opciju, neki ne. Zato što ja nudim i opcije gde su projekti, da kažem, livada, plac bez ičega, koji tek treba da postane nešto. Jasno, ali vi meni kažete koje je to vreme. Naravno. Ili kad bude. Nije, vidite... Mislim, to je sve definisano, pretpostavljam, i ugovorima i svemu. Jeste, sve je ugovorno odredba. Šta je bitno isto da se razdvoji? Znači, investiranje je jedna partnerska relacija. Jasno. Znači, nije trgovina. U trgovini mi imamo i termine koji kažu garancija, obezbeđenje i sve to su neke stvari koje su trgovačke relacije, zato što u trgovini smo mi suprotstavljeni. Ali u tom partnerstvu ja želim da znam kada vi počinjete sa našim partnerskim projektom i kada ćemo partnerski podeliti zaradu. Apsolutno. I projekti se i definišu na određeni rok koji ima i rezervu da nešto, da kažem, kasni. Vremenske prilike diktiraju, recimo, brzinu izgradnje. Administrativna priča oko projektovanja isto može da bude i za 6 meseci, može da bude i za 9 meseci, ali sve to kada upišemo i da kažem, predvidimo, mnogo manje neizvesnosti bude na kraju. I to je isto sve definisano ugovorom, neki projektovani rok koji može da se realizuje s tim što danas je moguće rasprodati stanove i pre nego što se završi zgrada. Nije moguće, nego je to najčešći slučaj. Tako da u tom smislu je, kažem, moment vaše isplate, ja gledam da prihvatamo projekte koji vraćaju novac za 24 meseca i da za tih 24 meseca povrat vaš na investirano ima bar 20 do 24%. Znači da to bude 10 do 12% godišnje ili 1% mesečno. Dobro. Pretpostavljam da na sajtu Kamatica postoje te informacije. Tako je, postoji. Sve detaljne. Napravili smo poseban sajt investiram.rs. Tamo ima svih detalja. Danas je aktuelni projekat Ustanička ulica, je li tako? Jeste. Ustanička ulica, mi smo to prezentovali na sajmu građevine. Danas puštamo... To je prvi projekat. Ovo je prvi prošireni. Mi smo u novembru prošle godine za 7 minuta skupili 3,5 miliona evra. Znači, to je bio rezultat prošle godine. Sada imamo proširenje te lokacije, nove te investicione kvadrate u ponudi i to danas u 6 sati, da kažem, puštamo na upravo taj. Da pojasnim model, bit će zanimljivo građanima. Model je napravljen tako da mi smo organizatori koji nudimo nešto javnosti. Vi klikom kažete tamo ja hoću 1, 2, 3 kvadrata. Tek kad mi vidimo da tu ima, primjera radi, 2000, tačno koliko nam treba, mi kažemo zatvaramo priču, imamo uspešno skupljenu količinu novca i taj model tek onda idemo na ugovaranje i na transakcije. Šta to znači? Znači da u slučaju ne dajemo odmah novac, ne uplaćujemo. U slučaju da nema dovoljno zainteresovanih, ništa, čekamo sljedeći projekat. Tako da je neopterećeno, pozivam sve da kažem, se prijave tamo na mailing listu, da se informišu o investiranju. Investiranje je korisno znanje, ne morate nikad u životu investirati, ali kad znate kako se investira, lakše će vam biti sa svim ostalim financijama. Dakle, veliko interesovanje u svakom slučaju. To je Ustanička ulica. Otvoreno je ili otvara se danas? Danas u 6 sati otvaramo prijave to je rezervacije tih kvadrata. Dobro, ulaganje je sigurno. Sigurno. To je pitanje za kraj. Dušane, hvala najlepše. Hvala i vama. Ste bili naš gost ovoga jutra. Hvala.